Registruj se uz promo kod Triangle i pokupi 3000 dinara bonusa, plus 100 besplatnih spinova. Admiral Bet, više od igre. Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla, dobrodošli u naš novi video i ovim putem vam svima čestitam još jednom srećnu novu 2024. godinu i ovo je video s kojim ćemo otvoriti ovu godinu koja je pred nama. Sa mnom je danas jedan od najtalentovanijih, ne samo u Srbiji, u regionu, nego i u ovom delu Evrope, sigurno borac Pero Laki i Bantam kategorije, gospodin Voja Simičić. Pozdrav Vojče i dobro mi je došao. Hvala Božu, bolje ti je našao. Kako si Vojče, šta se radi? Si živ? Dobro je, odmara malo, sam za ove praznike odmorio i ništa, juče smo odradili taj prvi trening i tako, dobro je, nije loše. Kako je bilo za praznike, jel si bio ovde u Beogradu? Pa, novu godinu sam radio, kako se zove, a praznike sam proveo sa bratom Dućonijem, sa njegovom familijom i malo sa svojom. Tako da odmorio si se i napunio si baterije za novu sezonu. Mislim, stalno sam ja u treningu i ono, po jednom, jedan mora teretana da se radi, jedan sigurno. Ovo je malo udaranje, među rebarni sam nešto bio zeznuo, pa me to mučilo mesec dana, pa sam samo udarao i radio teretanu. Ali ovaj sad mi to, hvala Bogu, sve prošlo i sad sam se vratio full treninzima. Juče smo baš imali trening grvanja kod nas u Fight Company i tako. Što se tiče tvoje amaterske karijere, dokazan si borac, dugo si takmičio, o tome nedavno si ostvario pobedu u svom profesionalnom debiju, ali ajde, o tome ćemo malo kasnije, da se vratimo na to, dugo si radio amaterske mečeve, ako se ne varam, 7 puta si šampion države, 4 ili 5 puta šampion Balkana, reprezentativac Srbije 2 ili 3 puta na svim većim takmičenjima, pored toga, ako se ne varam, 7-8 puta si osvajao nacionalno prvenstvo u greplingu. 15 puta. 15 puta, uje, svaka čast. Grajcuješ me, brad. I to sam te lepo grajcao. Kickboks isto osvojao prvenstvo Beograda i prvenstvo Srbije, ako se ne varam, samo seš u boksu, nisi takmiči. I to mi je plan, brate. I tamo ćemo te gledati. Tamo. Pa ja se tako odradio sam, mislim, ajde, ne mogu da kažem i više nego dovoljno, ali taman sam sad došao u zrele godine gde sam, ono da kažem, iskusniji senior i jesi, to mi dosta mi znači to iskustvo za dalje profi, takmičar sam prošao bukvalno sve u ovom materizmu, od kadeta, juniora, seniora, najviše sam radio seniorsku tu konkurenciju i jesi, baš sam radio sa ozbiljnim borcima i ovde našim i koji se bore na ozbiljnom profesionalnom nivou i sa strancima, svi su bili ili ovi Dagestanci ili Rusi ili, znači, baš sam imao tu zavidnu konkurenciju i iskustvo. Nema šta, dugo si se borio amaterskim i sa pravom si stekao zvanje jednog od najboljih i najtalentovanijih boraca, tebi to niko nije poklonio, to si sve sam zaslužio radom, vrednim, treninzima i na kraju, ono što je najbitnije, partijama tvojim u kavezu oktagonu, tako da na tome ti čestitamo i želimo ti, eto, što uspešnije u profesionalnoj MMA karijeru. Hvala, brate. Ajde malo da pričamo i o tim lepim stvarima koje su ti se desile, kraj godine ove 2023. 2023. za tebe nije bila baš idealna. Krenulo je to svetsko prvenstvo koje je bilo kod nas, ono je bilo kraj 2022. Jel' tako? Ili početak 2023. Ja mislim početak 2023. Da. U februaru. Četvrtfinale, eto, stigo si do četvrtfinala, tu si eliminisan, radio si, eto, u MFC Srbija protiv Crne Gore, tu si ostvario pobedu i onako dugo si razmišljao da li je vreme za profi, da li nije, i eto, preseko si, odlučio si da je vreme da se takmičiš u profesionalnom MMA, ili tako? Pa da, na tom svetskom prvenstvu sam zabeležio jednu pobedu protiv ovog iskusnog Šveđanina, u drugi meč sam izgubio od šampiona Evrope Aladija, Izraelca. To mi je najžalije jer sam hteo baš tu da se pokažem, mislim da sam mogao da dođem do medalje,
ali nema šta, tu su sve iskusni borci, to iskustvo mi je značilo. Posle toga sam imao protiv reprezentacije Crne Gore Pavle Tabackovića, njega sam pobedio jednoglasnom odlukom sudija i trebalo je da bude u septembru evropsko prvenstvo. I na kraju se to odložilo, ja sam se tu malo smorio jer vreme ide, a znaš, ne mogu sad da gatam da li će da bude takmičenje, da li neće. I onda sam presekao i dogovorio sa svojim trenerima da je vreme za profi, više mi nisu me radila amaterske mečeve, ono, baš sam odradio 25, imam i ovaj grappling i kickboks i sve, i falilo mi neko novo iskustvo. I tako smo se dogovorili i debitovao sam na FNC-u. I laknulo je tvoj kategoriji na amaterskim takmičenjima, bit će lakše sada mnogo. Pa, ja se nadam. Što se tiče profi MMA, eto, deo si Fight Company i Triangle Managementa, znam koliko je bilo teško naći ti protivnika za profesionalni debi, jer kao što smo rekli, dokazan si mlad, talentovan borac, preko 10-15 ljudi sam ja slao poruke da rade i Forgi, i Ante, i ceo FNC generalno, alarmirali su ceo region, jedan jedini koji je prihvatio meč i kome ovog putem ga pozdravljamo i respekt mu odajemo, to je Zoltan Segedi, borac koji realno nije na tvom nivou, ali nema šta, došao je tu, pružio je svoj maksimum u tom momentu, što bi si reklo, išao je ono, nije imao šta da izgubi, pokušao je to da te pobedi, u tome naravno nije uspeo. Kakav je osjećaj odraditi prvi profesionalni meč, kako si se osjećao u kavezu, eto, i šta imaš da kažeš povodom toga? Pa jeste, baš je bilo, bukvalno Segedi, Zoltan je prihvatio 5-6-7 dana do eventa i hvala mu na tome. Ali drugačije skroz opet imaš taj malo pritisak, piše ti se, više nisi amater, runde traju malo duže, imaju laktovi, kolena, što nisam imao u glavu na ovom MMF-u, tako da su malo drugačija pravila. Ali sviđa mi se mnogo, mi znam, opet znam s kim radim, kad radim, i to vaganje mi je mnogo, mnogo lakše kad skineš pa vratiš kile, nego ono da si svaki dan na kilaži, tako da sviđa mi se profi. I na kraju sačekate koverta posle borbe. Da, Kićanović je tu bio. kako si se osjećao kada si zakoračio u kavez, krenuo u profesionalnu karijeru, ostavio si dugo godina amaterizma iza sebe, da li ti nedostajao? I mislim, kakav bi osjećao? Generalno ulaziš u nešto novo gde trebaš realno opet da se dokažeš sve iz početka. Da, pa nije mi nedostao, iskreno ti, kad jedva sam čekao da debitujem. I sad me samo zanima me, to jest FNC i tu ta organizacija gde su dobri ovi, kako se zove, dobri borci na dobrom nivou, a amaterizam to je top, ali do nekih godina, do nekog perioda je top. Eto, ovim putem da pohvalimo Forgija, dobar ugovor smo dobili, eto, 5 borbi si potpisao za FNC, tako da gledat ćemo te u narednom periodu sigurno, je to još 4 borbe u FNC-u. Da, dobar ugovor smo potpisali i stvarno tamo Forgi me stvarno ono, i imao sam baš njihovo dobro gostoprimstvo, ja sam stvarno fasciniran kako je to. Gledao sam išao kad je Vaske radio, kad je radio Jankela, išao sam ja, prisustuo sam na par, da li 5-6 evenata, baš je ono pravi organizator, nije da mu se ono kao, da ga baš briga za borce, nego baš je tu šta god, tako da svaka mu čast za njega i za organizaciju, baš sam prijatno iznenađen i sviđa mi se. Nakoliko smo FNC-a bili zajedno, 4-5, i svaki put smo spominjali, i ti si spominjao, jedva čekam ovde da debitujem, jedva čekam da dođem, i eto, ostvarilo se to i nema šta. Potpuno si zasluženo i ravnopravno član rostera FNC-a, i eto, ja, a i verujem da svi fanovi jedva čekaju da vide tvoj naredni meč. Pa da, pa vidjet ćemo to u dogovoru sa mom Triangle Managementom kako bude, ali ja sam u treningu stalno, 70-80% sam uvek, i kad god iskrsne neki sledeći meč, ja sam spreman, samo što ovde opet profi mora da se dozira, koliko može da radiš meča 3-4 puta bi bilo najidealnije, ali do toga bih radio opet neki malo boks, kickboks, da imam to i kontinuitet, i grappling to mi nekako ono baš mi to, jer nemaš povreda, ono, uvek možeš da tapneš, a opet imaš taj takmičarski kontinuitet.
Dobio si veliku podršku kako publike, tako i verujem i ljudi u tvom okruženju. Šta ti kažu najbliži povodom toga što si debitovao, što si odradio prvu profesionalnu MMA borbu i što si sada zvanično, eto, profesionalni MMA borac, sada što bi si reklo, to je to, to je tvoje zanimanje. Da, pa drago i njima i oni su mi više ono, kad ćeš profi, ja rekao, polako, ono, strpite se, ovaj, tako da, eto, mislim, drago je svima i sad je ono, drugačiji opet i kod nas gledaju kao profi, amater, iako ono, amaterski sam se borio na da kažemo, visokom nivou najviše moguće, ovaj, nije drugačije nego kad kažeš, ja sam opet ipak profesionalac, ono, da živiš od toga i da zarađuješ pare za ono, za što se boriš. Aj, legla je Audiola, A4-kica posle prvog meča. To nije loš. Se prvog do kraja godine mora neka A6-ica, to da vidimo sa Forgijem. Da se zajačamo malo sa A6-icom. I odmah čipovanje. Kod baterije, pa da. Eto, da pohvalimo baterije ovim putem. Kako gledaš na tvoju kategoriju FNC-u? Doduše, ti si eto sa Zolikom si odradio meč u 66, a u budući ćeš raditi bantam kategoriju. Ima tu nekoliko mladih, zanimljivih bovaca, nekoliko par iskusnih, ko ti delo neko zanimljivije, s kim bi volao da se susretneš u nekoj skorije budućnosti ili dalje budućnosti? Da, pa ima stvarno dobrih boraca. Ova, ja bih voleo da radim, mislim i radit ću 61, to je moja prirodna kategorija za ozbiljniji nivo. I to je FNC, pa ima stvarno dobrih nivoa. Eto sad voleo bih da radim sa Franom Đurić. Ovaj, da, dobar meč, on je stvarno, gledao sam ga i u Beograd protiv Borisa, on je kvalitetan borac, ovaj, da li drugi, treći, četvrti, da li sredinom, krajem godine, nebitno je, ali s njim bih voleo da odradi meč i da pružimo dobar meč, jer on stvarno je ono, dobar borac i kompletan i mislim da bi to bio odličan meč. I tu ste generacijski, mislim da ste... Pa i to imam ja više amaterskih meča, on ima profi, tako da mislim da bi to bio ovaj, odličan meč za neku tako veliku, ili Beograd, ili Zagreb, ili tako neku gde je veća publika u pitanju. Zanimljivo, eto. Zanimljivo, prvo je vremen da bi publika to volala da vidi i nema šta i ti, Fran Lukas, ste dvojica stvarno mladih, talentovanih, pre svega dobrih momaka, i neko na koga će FNC sigurno obratiti pažnju i na ono kroz koga će graditi promociju, tako da nije nemoguće da taj meč vidimo. Pa što se mene tiče, ja sam tu da se borim, ne pitam niko ni šta, samo vreme i mesto, ali definitivno da, ima tu još dosta imena, eto, Frana sam navio kao jedan od, a isto se tiče toga i plan mi je da, ako ide sve kako treba, da u jednom trenutku radim za pojazdu u bantam kategoriju FNC, to mi je neka ono želja u nekoj daljoj budućnosti. Kako ti se sviđa FNC, ne samo ovaj event na kom si ti radio, već je to bio malo manji event, predvodio si ga u sklopu amaterskih borbi, generalno bio si na dosta FNC eventova, kako ti se sviđa FNC kao promocija? Top, stvarno sam oduševljen, pogotovo sad i rast, oni baš se vidi napredak iz meč, iz eventa u event, ali ovaj u Beogradu što je bio, to je bilo stvarno ono, van serijski, baš sam se oduševio. Tu bih voleo baš da se borim pred publikom, tako da za to mi je ono, baš bih voleo da debitujem, pogotovo sad ako bude to u areni, bit će još i više ljudi, arena je opet veća, tako da to mi je neka želja. A ti si profesionalni borac, tako da. Ja mislim da je to najrealnija opcija. Tako je, slažem se, eto, ko zna, nećemo još da otkrivamo ništa što tiče FNC dok se to zvanično ne objavi, ali verujte mi ljudi, Beograd ove godine će biti nešto što regionalni MMA nije video i jedva čekam da čujete o čemu se to radi. Kakav je osjećaj biti profesionalni MMA borac? Da li se promenilo nešto u tvom stavu, u tvom razmišljanju? Pa ništa, mislim ništa. Ovaj, što se tiče treninga, treniram isto. Sve samo mi u glavi, eto ono, profesionalni sam borac i ajmo da kažem, više pazim na neke sitnice i više sam, ako sam bio u amaterizmu 99% u tome, sad sam 100%, baš bukvalno svaki dan po ceo dan samo gledam MMA kući, mečevi, instrukcionale, ovako sam po ceo dan u sali ili držim to treninge privatne ili ja treniram 2-3 puta dnevno. Tako da, suštini sve je isto. Što se tiče treninga i napretka i
kampova, to ćeš raditi, jel tako, u svom matičnom klubu Fight Company? Da, pa za sad da, ali ako ono, ako iskrsne neka opcija da, da se ide preko, voleo bih tamo ovaj, da odem negde, pošto nisam nikad ni, nigde drugde odradio neki kamp ili išao, sem ovo na Tajland što smo bili svi zajedno. Kako je bilo na Tajlandu, to te nisam pitao? Bilo je top, tamo bi se vratio, ali mesec dva pa mi se vratio, mora kući da se vrati. Ovaj, pa eto, voleo bih, ne znam, možda i kod Čepinja, on me zvao isto tamo kod, kod njega da idem u njegov klub. Ovaj, tako da vidjet ćemo ono, kad imaš love, sve, sve se može. I za kraj, Vojče, kakvi su tvoji planovi za budućnost? Šta možemo očekivati od tebe u nekom narednom periodu? Pa evo ima u februaru ovaj ADCC Trials u Zagrebu koje je baš veliko takmičenje u greplingu, na to ću da najverovatnije da izađem, samo se poklope neke stvari i da radim profi meč FNC, da vidim sa mojim trenerima, menadžmentom kako šta i u narednih par meseci da odradim još koji meč, da voleo bih Beograd da radim, to mi je želja baš, sad voleo bih možda jedan pred ovaj event da odradim FNC, a ako ne onda BG mi se stvarno radi, to mi je ono želja. Jedan si propustio, drugi se ne propušta. Drugi se ne propušta. Dobro, to je to. Hvala ti puno Vojče što si bio moj gost, drago mi je da si došao ovde kod nas, da nas malo posjetiš, da porazgovaramo, počeskamo, nadam se da ste i vi svi uživali u ovom intervju sa Vojom. Čekamo eto nove vesti za tvoju karijeru, pa ćemo snimiti neki malo duži intervju i prikazat ćemo našim gledalcima kako izgledaju tvoje pripreme i ceo taj proces. I pre nego što odjavim ovu emisiju, ja to želeo bih da ti dam poklon od našeg generalnog sponzora, Admira Bet. Hvala, vrati. Izvolite. Hvala. Opa, težak je. Opa, ima unutra. Ima svašta. Tako da to je to, Vojkane. Hvala, brate, na pozivu i čujemo se, vidimo se kroz žicu. To je to. Hvala svima vama koji ste pratili ovaj intervju. Obavezno zapratite Voju Simičića na društvenim mrežama, podržite jednog od najtalentovanijih mladih boraca u ovom delu Evrope. Mislim da jedan follow svi možete da udelite. I to je to, zapratite Triangle TV, naš YouTube kanal. I ove godine nas očekuje stvarno mnogo više intervjua i podcasta nego inače. Zapratite nas i vidimo se već za par dana sa novim gostima. To je to, odavde se odjavljamo. Hvala još jednom svima puno na pažnji i sportski pozdrav.